Uglavnom ćemo govoriti o predstojećem četvrtom festivalu Sira i Kačkavalja. Kao što pretpostavljam svi naši gledalci već znaju, Mlekarska škola je jedan od suorganizatora ovog sada već tradicionalnog festivala koji je posvećen još jednom pirotskom brendu. O tome ovog jutra sa nastavnikom praktične nastave u Pirotskoj mlekarskoj školi Aleksandrom Mančićem. Dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro. Evo nas u jednoj od radionica Mlekarske škole. Ono što će sutra biti u školi jeste svojevrsno zagrevanje za četvrti festival Sira i Kačkavalja. To su zapravo stručna predavanja koje će održati profesori i sa fakulteta i eminentni stručnjaci u ovoj oblasti. O kojoj temi će se govoriti? Pa da vam kažem, znači sutra u 16:00, znači profesor Predrag Kruđan, znači doktor sa poljoprivrednog fakulteta i profesorka Jelena Mirčinović održat će, znači, dva predavanja, znači tema će biti savremeni trendovi u proizvodnji, znači, sireva. Ovo je za učesnike, znači, sajma, a takođe, znači, pozivamo i svi one koji se bavi preradom mleka u našem kraju da dođe, znači, u amfiteatar Mlekarske škole. Pretpostavljam da je jako značajno ići u korak sa vremenom i kada se govori o prehrambenoj industriji, konkretno i o proizvodnji sira. Pa jeste, znači moramo pratiti savremene ove trendove koje su danas u svetu. Znači, mi imamo dobru saradnju sa Poljoprivrednim fakultetom, stalno smo, znači, u nekoj korelaciji sa profesorima Poljoprivrednog fakulteta, gde neki profesori i asistenti dolaze kod nas na obuku, praktično taj neki deo, rade neke svoje radove, znači, tako da smo dosta sarađivali sa Poljoprivrednim fakultetom. Tako da pozivam još jedan put, znači, ko je zainteresovan, može, znači, da dođe u amfiteatar Mlekarske škole 16:00, petak. Eto, kažete, odlično sarađujete sa Poljoprivrednim fakultetom, pretpostavljam i sa drugim stručnjacima. Šta oni kažu kada dođu u Mlekarsku školu? Ove radionice omogućavaju đacima da budu potpuno spremni sutra za posao kojim će se baviti. Pa naše radionice, znači, stvarno omogućavaju, znači, da onaj ko, naš đak može kad izađe odavde, ne samo da radi, znači, u industriji, mlekarstvu, već, znači, može i u domaćinstvu, znači, da pokrene svoj sopstveni biznis, jer je toliko naučio, znači, da može samostalno da vrši izradu sireva. Kada govorimo o predstojećem festivalu Sira i Kačkavalja i vašem samom nastupu na festivalu, i ove godine imat ćete svoj poseban deo gde ćete prezentovati tradicionalne specijalitete naše kraja, pre svega kako se izrađuje đubek, ali osim toga ove godine pripremit ćete još nešto, o čemu se radi? Pa ove godine, znači, imamo iznenađenje jedno za posetioce gde želimo da prikažemo, znači, svetsku hranu. Znači, mi ćemo ove godine prikazati italijansku uličnu hranu. Znači, oni to rade, znači, da bolje da dođu posetioci da vide. Znači, bit će nekog iznenađenja gde će degustacija biti potpuno besplatna, tako da, znači, pozivamo da posetioci mogu dođu, znači, i da mogu da probaju, znači, italijansku uličnu hranu. Ajde sad bar da nešto kažemo, jedan od specijaliteta koji ćete pripremiti od ove italijanske hrane. Pa da vam kažem, znači, tu ćemo koristiti prirodne, znači, one naše sastojke, kačkavalj naš, koristit ćemo roštilj i bit će ovi naši dodaci s paprikom, znači, bit će još paprika tucana, bit će ajvar, bit će pinžur, znači, tako da malo, znači, naš kraj promovišemo, potpuno, znači, zdrava hrana. Kako ste došli na ideju da osim ovih naših specijaliteta na festivalu predstavite i specijalitete u ovom smislu, dakle, u smislu prehrambene industrije, ali iz druge zemlje, ovog puta iz Italije? Pa da vam kažem, mi moramo da idemo nešto u korak, moramo stalno nešto da surovnjavamo, znači moramo da pratimo te trendove i da odaberemo ono što je dobro za nas. Ja mislim da je ovo nešto dobro i bit će prihvatljivo, znači, za posetioce, a kasnije, znači, može da se nađe i u prodaji. Hvala mnogo na ovom razgovoru, vidimo se u subotu na festivalu. Hvala i vama, vidimo se. Ali pre festivala sutra, dakle, u amfiteatru Mlekarske škole u 16:00, stručna predavanja profesora sa Poljoprivrednog fakulteta, i to je uvod u predstojeći festival Sira i Kačkavalja. Studio.